Utorak. Čekamo Nenada da dođe na posao, uvek je tačan. On dolazi biciklom na posao, starim Tomosom koji je od njegovog tasta. Je li on njega vezao? Vožnja bicikla je ponovo aktualna. On ima šifru, Gari. Ej, ja, 16.3. Misliš to, datum rođenja? A mi priređujemo iznenađenje onima koji ga najviše koriste. Gde si? Gde si, Atila, vidi šta imam. Diskretno im uzmemo bicikl i vratimo totalno drugačijeg. Ekskluzivni serijal RTV-a koji pomaže i motiviše. Ali ovo, mater, otkud vam ovo? Što, to je presto iz hrani, to je bolje nego ovo. Dobro, hoš ga skidati? Hoćem. Da ga vodim. Vodim. Vozim. Ta-da-da-da! Strava, ovo je novo bicikl. No, potpuno novo. Daj krug, utorkom u 17.25 na RTV-u 1.